Studentskoj poliklinici u ponedeljak i utorak javilo se 9 studenata sa stomačnim tegobama. Svi oni korisnici su menze doma 4. april na Voždovcu, a ispred ovog studentskog doma je naša Mina Nemčević. Mina, da li je potvrđeno bakterijsko otrovanje i kada je poslednji put rađena analiza hrane u toj menzi? Lana, kako je potvrđeno za Euronews od Studentskog centra Beograd, odmah po prijavi tegoba studenata, Gradski zavod za javno zdravlje izašao je na teren i uradio kontrolu i analizu hrane koja se koristi za pripremanje obroka u menzi studentskog doma 4. aprila. Ustanovljeno je da je hrana potpuno ispravna, odnosno da ništa nije bilo zatrovano. Takođe, kako nam je rečeno, Gradski zavod za javno zdravlje redovno vrši ove kontrole. A u saopštenju nam je takođe rečeno da se redovno vrši i sanitarna inspekcija svih zaposlenih, a poslednja je urađena 16. septembra u ponedeljak, kada nam je, kako nam je rečeno, su preduzete samo neki viši stepen mera za higijensko-sanitarni rad. Ja ću da podsjetim da je 9 studenata u ponedeljak i utorak otišlo u studentsku polikliniku i prijavilo da ima stomačne tegobe u vidu povraćanja i dijareje, a nezvanična informacija je da je dvoje čak i hospitalizovano. Svakako Euronews će nastaviti da prati ovu situaciju i obaveštavaćemo vas ukoliko budemo imali više informacije. Hvala Mina na svim informacijama.